to ti kažem, znaš. Čak i rok ili nekad piške. Majke mi. Iz nekog razloga mi je sad palo na... Maza i maza i mudrost. Za više ovakvih stvari zapratite ga na Instagramu. E da, to je to. Smećete se svakog dana. Hvala Bogu. Dobro jutro, dobar dan ili dobro večer i dobrodošli u još jednu epizodu sirotinskog ili ti sirotinskog podcasta ko kako više voli da ga akcentuje. Nije me dugo bilo, možda ste zaboravili, ali moje ime je Miodrag Vacić i ja, jel te, vodim ceo ovaj program. Pre nego što krenem sa najavom, moram prvo da ovo vama dam par obaveštenja. Jedno je da sam uspeo da zamenim mikrofon, kupio nov, svoj, nepozajmljen, i novu web kamericu. Tako da, sad, nažalost, neću više da pominjem drugara koji mi pozajmlje mikrofon, ali hvala za prethodne 4 epizode, Aco, na pozajmljenom mikrofonu, na pomoći da ovo ne bude toliko loše. Uglavnom, također još jedno obaveštenje, planiram, treo sam početkom godine, ali nažalost ništa, da sve ove epizode dosadašnje i naredne prebacim u stručno, odnosno striktno, pardon, također još jedno obaveštenje, sve dosadašnje i naredne epizode planiram da prebacim u striktno audio format, tako da vjerovatno će da budu na Deezeru, Spotify-u i starom dobrom SoundCloud-u. Za sve vas koji više volite samo da slušate, više vam odgovara samo da slušate, eventualno mislite da su moji gosti i ja ružni, ja možda, ali gosti, uvjeravam vas, nisu. E sad, pošto su obaveštenja tu, možemo da krenemo sa predstavljanjem gostiju. Gosti su Komada 2, drugi put za redom, 5 epizoda. Kao što se da primetiti, evo, Hazel Band, to sam i najavio. Moji današnji gosti su Marija Matić, vokal benda Hazel. To sam rekao. On je također i član Steakhouse organizacije, kao i predavač, još jedan predavač pevanja u Voice Niš organizaciji. Tako da, eto, dva predavača, dva pevača, odnosno pevačice. Možda će neka pitanja se ponove. Čisto onako, što da ne. I Lazar Veselinović, gitarista benda Hazel i predavač gitare. Ja. Da. Hvala što ste došli ovdje, odvojili svoje dragoceno vreme da u ovom sirotinskom, ali nadam se prijatnom studiju popričate malo sa mnom i dobrodošli. Hvala na pozivu. Jeste noć, ali svakako ću da vas pitam kako ste danas. Dobro, posprno izuzetno, ali dobro. Da, saosećam se. Saosećam se, malo pre sam se pohvalio koliko sam sad ispavao, ali... Pa tu smo ti i ja. Da, kuća, posao, kuća i... Prvo nisam imao posao, ja samo... Po neka žurkica. Živo, smo najbolji život. Ja sam već pio sok pre uvoda, ali evo, živjeli s kafe. Kako si ti, Marija? Ja sam danas super, nisam pospana, nedelja mi je dan za mene.
Tako da sam cijel dan kulirala kući, bilo mi je baš fin. Lagano. Bar neko da ne radi nedelju. Da, da. Jer evo ja, koliko sad, dva mjeseca u stvari, sad je već treći krenuo kako radim i radim u nedelju i svi odmaraju, spavaju. Ja moram u 7 da odem na posao. Svakako da, pošto je noć, ono već pada, ja uvijek, provalili ste, možda je malo smešno, ali stavim sva tri doba dana, u zavisnosti ko kad gleda. Tako, poželim mu sve. Da. Tako da, ono. Također pitanje, kao i ovo prvo, koje postavljam dosadašnjim svim gostima koji se bave muzikom, a to su svi prethodni. Kako ste i jedan i drugi došli do toga da se bavite muzikom? Da svirate i da pevate? Pa ništa, vete, ja sam, od kad sam bio šesti, sedmi razred, ja mislim, već, ne šest, sedam godina kad sam imao, bi već bilo nekako, sam prvi put da bio igračku gitaru malu. A moj brat bumnjive i tako smo bojice krenuli da sviramo, onda sam posle godinu dve posle dobio zapravo gitaru. Od tad je krenuo i od tad bukvalno nisam stao. I onda je tako. Jer čak si počeo i časove da držiš to. Da sad već držim časove. Počeli i lebom da te rani, tako da. Dećiš bolje. Pa to. Ja sam krenula isto tako što bi rekli od malena. Međutim, nikada onako ozbiljno sve dok nisam poznala Lazu tu negde 2013. 14. Tako nešto. Ovo, kad smo i napravili band. Tako da, što bi se rekla, od malih nogu, ali eto. Da, to je uvijek mnogo dobro. Ja, Bož zdravlje, nekad, kad budem imao djecu, ja ću isto tako ono, da gledam, da pokušam da ih zainteresujem ono, za bilo koji instrument. Pa, za šta se dete uvati? To, na primjer, sa srednjom muzičkom nisam imao nižu muzičku. To isto tako i ja. I onda mi je bilo mnogo teže. I jeste, pogotovo solfeđo. Ježim se i dan danas kad pomislim. Pa ne, niko nema, ja mislim, kod nas da nije imao nižu, da je imao više od četvorki solfeđa. Kao. Niko. Kod mene, znači u celoj grupi kod mene u Ljenju, samo je jedan lik, i to ne znamo odakle, jer niko od nas petoro, šestoro iz grupe, nije išu nižu. Kako je on uspeo da ima trojku ili četvorku, tako nešto, ako bera. Po to ja sam sve ređao trojke, tek u četvrtu godinu sam nekako dogurao do četvorki. Si još i dobar, ja ne smijem da se hvalim. Ja ne smijem da se hvalim, ali završio sam srednju školu. Mislim čak da sam to pričao u epizodi sa Sanjom, ako nisam, evo sad ću da kažem, da je profesorka solfeđa, sada ne imenujem, iza kamere ću da imenujem verovatno, došla u prvoj godini i zvala mog oca da mu kaže da ja treba se ispišem iz škole. Ja sam imala sličnu situaciju. Ja sam želela da upišem srednju muzičku, isto nisam imala nižu. I međutim spremala sam razliku, te diferencijalne ispite koje treba da se polažu. I onda sam imala situaciju gdje sam otišla sa mamom, znači 8. razred, odemo u muzičku školu i oni nas upute kod profesorki solo pevanja. Neću da je imenujem također. Mislim da znam koja, ali da. U suštini mi smo došli kod žene, pokucali je na vrata, ona je izašla sa nešto ljuta i besna. I kada smo rekli što smo došli, ona je počela da viče na mene i mamu. Kao, šta smo mi mislili, ovdje deca dolaze koja završavaju nižu muzičku. Ja njoj vređam profesiju, ja ne znam ni da pevam, ja sam muzički glupa i nepismena. Tako da sam ja doživjela jedan strašan šok, znači u periodu kad sam završavala 8. razred. I mislim, baš mi je bila velika trauma na godinu dana, onako, znaš, muzika, ništa. Ma ne, ima takvih ljudi. Ne bih imao muzičku kompleksiju. Ali drago mi je, ima. Zašto, zato što sam upisala muzičku, mislim, vjerovatno bih
drugačije vrstu, drugačiji način pevanja imala, drugačije bih, mislim, možda da, bi bila muzički obrazovanija više nego što sam inače sada, ali nekako smatram da muzička škola i solo pevanje možda malo ne sposobi pevače za sve ostale žanrove, jer ih striktno gura za sad sam baš to htio da kažem. U školi, evo, bar iz mog iskustva, ono mad, kad sam ja išao u školu, ne znam, nadam se da su sad nešto promenili, ali baš onako, ne znam, nekako mi ceo onaj nekako program delovo staromodno, razumeš, plus pojedini profesori koji su stari, ono, njih briga ni za što, razumeš, kao došli samo da zarade platu, ono, za koju godinu idu u penziju, kao njih briga ništa. To je mnogo loše i mnogo, ovo, bar je meni krivo što, ono, evo sad, znam ljude koji mogu da rade taj posao, žele da rade taj posao, ali ne mogu zato što, eto, znaš, tako ima neki profesori koji, ono, ustale se, to je ekip čak ima i na fakultetu, ono, ustale se tu i ne mrdaju, razumeš, bez obzira što se njima taj posao ne radi. Da. Znaš, neće da ono, odu u penziju, hoće, ono, malte ne do smrdi da ostanu tu, kao, to je ono moje mesto, ja sam ga zapljuvao prvi, ja sam sad za to mesto zalepljen i ne idem odavde, znaš. Dok god kao mogu da uzimam od toga pare, kao da rate, ako ti se ne radi. I ako, ono, gubiš taj čar za, ono, ne znam kako se već zove, tu neku energiju za predavanje i za posvećivanje deci, daj be nekom ko će, ono, ko ima volju za tim i ko hoće zapravo to da radi mnogo više nego ti. Jeste, nisu inovativni, mislim. Staromodno mnogo. Da uče, pravila koje ne važe više, mislim, za današnju muziku to važi, za klasičnu, znaš, sve što te uče. Da, i to nije toliko loše, jer kao opet, uglavnom u muzičku ide ovo, klasična muzika, jel te se svira i sve to, ali nekako malo, ne znam, svejedno isto, na primjer i solfeđa kod gore pomenute profesorke kojemu neću spomenjamo ime, malo smo više počeli hejtemo, ali traume, jebi ga. Ovo, kako zove, baš ono, bilo je samo ono, otpevamo vežbu, nit nam objasni kako što da otpevamo, nit ništa, i kao, bajde, gotov čas. I šta sam ja učio? Došao sam, izgubio sam, ono, sat vremena, ni na šta, maltene, sat i po. Kao. Tako da, ono, ali, isto jedna dobra stvar, što sam čuo da ima i novih profesora. Dobre, da. Pa ima, ne, ima neki sad da su dobri, znaš, ono. U skorije vreme. Devojka koja je sa mnom išla u odeljenje u srednju, sad drži hor i orkestar. Mila. Ovo je moja ličite, da, ali ono, znam da je od uvek ono pričala, u par navrata sam ono uhvatio da je pričala, prosto nismo mnogo družili, pričala je o tome, znaš, nešto o pevanju, i onda samo da je dare da vidimo da profesor Krko. To je tome. Znaš, malo da osveže i osoblje i program cel. Yes. Jer, znaš, sigurno će neko ko je mlađi profesor malo, da kažem, u koraku s vremenom, nije ono, razumeš, ostao zakucan u, ne znam, 80-u ili tako nešto, će da ubaci neke inovacije u to predavanje, da deca bolje nauče, plus da im bude zanimljivije. Pa, što, mislim, valjda bi trebao bude neki cilj. Jer kao, džabi će ga učiš ako, ono, eventualno neke stvari koje mogu da se nauče na pamet. Baš pevanje ne može, nažalost, ali, ono, neke stvari, razumeš, ono, teorijske, naučiš na pamet, ali šta će ti na pamet kad, ono, znaš, ne sviđa ti se. Kao, znaš ga, ali kao, ono, tako da, uvijek se iznerviram kad tako nešto pomenem, tako, ono, ne adekvatne ljude za posao. Da. Ali, to sam samo ja, nisam ja mnogo adekvatan za,
za neki posao možda, ali trudim se pa valjda će bude nešto. Izvinjam, kad smo kod predavanja, možda malo prerano, ali kako ide Voice i pretpostavljam da si ti jedan od ovih profesora drugih boljih. Voice ide super. Ja iskreno nisam imala nikakvog iskustva pred nego što sam krenula na Voice 2019. Jer to je bilo skroz spontano, onako došla sam kao član. Međutim, otvorila se ta mogućnost da ja kao neko ko je dosta stariji bio od svih klinaca koji su bili tamo, mislim, imali smo ljude od 13 do 19 godina i one malo starije koji su prešli 19 pa su nam i dalje ostali tu. I onda kao neko koji kao možda ima više iskustva, pao je neki dogovor da radim neke radionice sa njima, kao malo tehniku pevanja, svašta nešto, i evo to već traje 3 godine aktivno. Tako da, ovo, to je super, lepo iskustvo, puno sam naučila, na primjer, kad sam krenula da radim pevanje sa njima, harmonije, sviranje na klaviru, mislim sve što do tad nisam koristila, biti mi je palo na pamet da ću možda nekada ovaj da praktikujem. Tako da super je rad sa klincima, ovaj, mada nisu eto svi klinci, ima tu i srednjoškolaca i mlađih i starijih studenata. Da, vidio sam neke, baš ovo, kad je bilo ono za Niš, izvinjam što te prekidam. Jeste. Ono kad je bilo za Niš, bilo onaj nastup u tvrđavi, to je Welcome Stage beš, jel to? Ne, Museum. Museum. Dok se setim ono, onih vrata gdje piše da. Museum, zna kao da je tu na ulazu, ali da, Welcome je onamo, pred ulaz. Yes. Kod Vic Bre, kod Lavova. Da, tu ono, ima ljudi, ima starih, da kažem starih, ljudi koji ono, meni bilo onako čudno, a i drago u isto vreme. Jeste, pa to su sve ljudi koji su bili ranije, dok su bili mlađi, i onda su ostali kao eto seniori. Neki od njih isto predaju gitaru, bubanj, bas. Ovaj, tako da, to su isto niški muzičari koji sviraju, na primjer, Laza iz Voodoo Benda ili Nemanja iz Erman Trauta koji svira bubanj. Tako da, oni su onako prvi došli u Voice kada je Voice nastao i tu su i dalje ostali kao mentori. Lagan, da, super, priča. Mislim, nismo, mislim, sad smo trenutno ograničeni ovaj, obzirom da kad pređu 19. godinu oni imaju mnogo više obaveza što se tiče fakulteta i svega i ne možemo mnogo da računamo na njih, tako da ćemo od septembra ovaj, da baš ograničimo od 13 do 19 godina, jer sa srednjoškolcima i osnovcima je lakše ovaj, funkcionisati i raditi, dok ovi koji su na fakultetu možda i radi, imaju posao i onda ne možemo da očekujemo njih da uvijek budu tu. Da. Mislim, da, ali ima tu dosta mešavina. Lakše i za organizaciju. Jeste. Pretpostavljam da ono, znaš, što ti kažeš, imaju više obaveze i onda ono, kao da uklopiš svačiju obavezu, a ne poklapaju se ono svima, da ja kažem, zanimanja van. Da. Voice i onda kao, kako to da se izbalansira? To je, ja evo, kao ovo, pošto je ovo za D&D, iako sad trenutno igramo nas petorica, meni i dalje ume da bude teško da organizujem. Uh-huh. Sve, jer jedan na jednu stranu, drugi na drugu stranu, jedan radi ovako, jedan radi onako, razumeš, smene, mora se uklapamo, mora sve, tako da ume da bude teško, ali ono kad se organizuješ, jeste. Onda je lagano. Tako da, eto, mislim, super je iskustvo. Naučim ja puno od njih, nauču oni od mene. Možda ja više od njih. Kad naučila sam kako da imam više strpljenja. To je sigurno. I kako da ih ovaj, razumem i spremaju me za moju decu, bukvalno. Znači, sada preživljavam tinejdžersko doba. A pazi! U svim uzrastima. A pazi! To što kažeš, to zapravo može da bude dobar trening za život. Svoju decu. Mislim, glupo možda sad što sam rekao trening, ali opet kao dobijaš taj osjećaj kako da funkcionišeš sa decom, da ono, budeš što bolji s njima i da što bolje možeš da komuniciraš s njima. Ne da ono te slušaju ili šta ja znam, nego da komunicirate lepo da sve to bude skladno. Da. Tako da, to je mnogo dobro, eto, ja... Mada dok to dođe do nas, mislim, naše deci i njihove generacije,
Boga pita šta će to biti. Ko zna šta će da se desi s obzirom na celokupnu situaciju koja se dešava ovo, i kod nas i u svetu, možda je previše ovo, daleko da. Da pričamo o našoj deci, ali... Pa mislim, kao što smo pričali malo pre, ja sam ti rekla da te nove generacije su dosta osjetljive. Yes, i da. Znači, moraš da imaš baš nekako obazriv pristup prema njima i kada im daješ neke savete ili kritike ili bilo šta, da im to kažeš na lep način, jer nekako teško prihvataju sve i ne misle, previše hvataju sve stvari lično. I mislim, to ranije nije bilo, kako sam ti rekla, dok smo pričali pre nego što smo kredali sa ovim. U našim generacijama, da smo mi, čini mi se, mnogo lakše i bolje prihvatali sve što nam se kaže. Dok s njima, eto sad baš pažljivo, onako moram da im, mislim, prenesem i objasnim to što hoću da im kažem, da ne bi ih demotivisalo možda. Da, ali pazi, to je možda problem opet nekog generacijskog jaza ili šta god, možda između nas i naših roditelja, zato što ono, mi smo, da kažem, u to neko prelazno doba rođeni, te bombardovanje, te ovo, te ono, sankcije, gluposti, mislim sad te sve političke stvari. I onda, ovo, možda se zbog toga i ne znam, i tehnologija, oni nisu ono, imali ni kompjuter, ni telefon mobilni, ni ovo, ni ono, i onda možda kao zbog toga kao velikog prelaza njima bilo teže, pa su kao išli na autoritativno neko vaspitanje. Da. S obzirom opet da su, eto, i pre svega gore navedenog, smo bili komunisti, pa ono, razumeš, i to je možda uticalo, razumeš, na sve to, dok sad cenim ga kod nas, bar ovi neki mlađi roditelji, moje godište i malo stari, deluje mi da su nekako lakši za saradnju i da više nekako žele da se trude oko dece. Nisu se naši roditelji da se nisu trudili, nego kao samo je ovo malo više pogurano zato što da. Više razumeju sad ove tehnologije i sve to koje opet ta deca mnogo više koriste nego mi, jer smo bili, mi bili na prelaznom periodu. To se kod nas pojavljivalo kad smo mi bili mlađi, pa smo kao mi nekako postepeno počeli tu istu tehnologiju da koristimo, a... Oni ja sam bukvalno rodio sad sa tehnologijom. To sam se treba kažem. Se gori, gori. Vidio sam ono, maltene ono, dete 5 godina, razumeš, sedi ono, gleda nešto na telefonu, rekao... Što i nije dobro, mislim, u jednu ruku, zato što stvara mladima iskrivljenu sliku možda o životu, o stvarima, o onome što je bitno. Da. Tako da... I motorik. I da, da. Da, to isto. Motorik. I pažnja. Da. Tačno. Iako mislim da ja imam problem s pažnjom, ali... Iako nisi toliko mlad, mada sad i ne izgledam toliko mlado, zaboravio sam se obrijem. Znači, malo sam zaboravio, malo nisam stigao. Ali... Dobro, novi imiš. kao, izgledam starije, možda ono, kad se obrijam, mnogo puta mi se dešava da me zostave na ulicu, misli će ja sam maloletan, tako da... Ako ništa drugo... It's a blessing and a curse. Da, be, daj, možeš se švercuješ u bus. Da mu kaže, nisi osnovna škola. Dobro, sad već... Za osnovnu školu mislim da neće mi poveruju, ali tako, početak srednje, pola srednje, taman sam, kad se brijam. Inače, opet su se vratili na srednju školu, pomimo srednju školu. Imam pitanje za tebe, Lazo, za časove gitare. Aha. Kad si počeo da držiš časove gitare, ja sam samo od jedare da ono, video izbacuješ nešto vezano za to, rekao, držiš časove gitare? To je to. Pa da bi, pa malo da ono... Kad sam završio srednju, malo te ne sam odlučio da krenem s tim. Ono. prosto da nešto radim pored, dok čekam, da kažem, svirke i prilike neke za sviranje.
rekao što da ne, objavio sam na Instagram i krenulo tako je već 2 godine, možda 3 još malo. Znači, otprilike pa iz komarija pa to, za pevanje, tu negde ste krenuli, po stažu. Da, da. Ali ima i dobri i loši dece ili samo dobre? Mislim, od svojih džaka. Kod mene samo dobri. Sad, mislim, ima i stariji od mene, nije samo deca. Tako da ono... Interesant. To je isto dobra stvar. Mislim, ja sam operisan, znam da sviram... Ne, gitari znam da sviram... Smoke on the Water, naravno. S tim se počinje. Da, i to mislim na jednoj žici. Znam da sviram... To ne mogu svetim kome naučio... Black Sabbath jednu pesmu. I iz nekog razloga... Ne mogu svetim kako se skinulo... jednu od... onu melodiju od ovog bre... A Mona Marta isto na jednoj žici. Samo na ovoj donji. Ko dosno je bilo nešto kao moj burazir gore od strica svira isto gitaru. Ko da je akustično ovo ono nešto ću da ono, znaš kao, pokušam da nešto izučim. I on mi dao i on se samo to skinuo i vratio sam posle. Njemu nešto trebalo i ko, i posle tog sam i zaboravio. A hoću da naučim svaki mogući instrument koji mogu. Hoću mi mu da će to bude moguće. Pa olo. Pa pazi, kad kreneš s instrumentima, da svaki sad sledeći bude lakši u odnosu na prethodni, jer no te ne razvijaš veće muzičko razumevanje pod jedan, pod dva, znaš kako treba da vežbaš kako kreneš s instrumentima i znaš na šta treba da obratiš pažnju i sve to, onda pa se ide lakše. Da, pa mislim da se isto i bolje upoznaš sa instrumentom kao drugi, treći put, ono, jer kad kreneš jedan instrument, vidiš i ostali instrumente od prilike pa kako funkcionišu. Čak i ako nisu isti, recimo, znaš. Kad meni, recimo, dosta je išlo kad sam krenuo klavir da sviram prvi put. Ono, možeš da povežeš s gitarom i znaš kako treba da vežbaš, da. Prosto, znaš, nema da... Pa znaš, kad kreneš da sviraš neki instrument, imaš dosta tendenciju da gubiš vreme i da nešto čačkaš ovako. Umjesto da vežbaš ono što treba da vežbaš. A posle to sve znaš i sam znaš gde treba da se ispravljaš. Tu se saosećam. Ja isto ono, u prva godina srednje škole, samo sam došao. Da li šta, kako? Koliko toliko sam se snašao? Eto, dobio sam predloge i da se ispišem iz škole, ali... Istrijan si bio. Da. Nisam da li ću upisao akademiju, ali to bi bilo previše. Ma nisam ni ja. Pa baš što smo rekli, ja ne mislim, ja sam... Meni čak u jednom trenutku muzička škola bila volju da sviram na neko vreme. Jer ono, baš te uče da gledaš ovako na muziku, a ne treba. Pa, generalno muzika treba da bude bez pravila, da kažem. Bez ograničenja. I ti sve to učiš više kao neke sugestije pre nego kao tako mora. Znaš, i... Tačno. Ali mislim da mi je neko rekao da na fakultetu, pošto kao, već znaju te osnove, ih ono, puštaju malo da... Pa, zavisi da šire krila i te pore. Zavisi šta i zavisi gde. Ja mislim da sam to čuo za akademiju kod nas. Ne drži me za reč, ne mogu sjetiti od kog sam čuo, ali mislim da je ova akademija kod nas. Ne kažem ja da je loše, samo ono, nije to što sam ja hteo. Da, jednostavno ne odgovara svima. Ja sam isto rekao, još ono, glavni predmeti solfeđi, harmonija, brate, dušu mi izvadiše. Ali, sam uspio to da završim, ali sam rekao, namučio sam se oko solfeđi harmonije, dalje ne mogu, dosta je. Za mene ovo dosta. Harmonija je dobro išla. A pazi, ima glupo pravilo, mislim, generalno, koje te uče tamo, ako je u popularnoj muzici skroz suprotno, to su ti da u harmoniji ne smiješ da imaš paralelne kvinte i oktave. A ovako u muzici samo se tako i sviraju malo, 90% pesama, više od 90%. Da.
idu bukvalno tim putem. Tačno. Tako da, na primjer, imaš to. Što isto, ne znam, nekako možda i kontradiktorno. Ok, jeste... Ne, ali jesu tako bila pravila tada. Da, kad su oni kao počinjali tek da provaljuju da muzika postoji. Da, da. Tako da, ono, ali da, i kad sad kad uporediš na veze, mislim, dobro je jedno i drugo, ali kad vidiš paralelne kvinte samo pljušte. Pogotovo mislim da je to za gitaru ne sviram, ali mislim da je možda većinski u odnosu na sve instrumente više kao da se najviše koristi za gitaru. Pa to, to su ti oni power chordi. Tako to zvani. Su ti kvinte i oktava i prima, samo i ideš redom. Ideš redom i... ideš redom, manje više, ali ne, nove pesme su samo to. Šta će čovjeku više? To je. Inače, ne mogu tačno da se setim, ali mislim da sam tebe, Lazu, poznao negde kad sam došao u ovaj bre... kako se zove? Musicland na probu. A Mariju sam upoznao pre toga. Valjda na Nišvilu. Volonteri smo bili. Da. Da. Valjda je tako bilo. Ja, da, ja u Musicland tad sam krenuo na sviram. I tad je, ne znam kad su se oni otvorili, ali znam da je jedno vreme svaka druga osoba koju znam, koja svira nešto, da, pa, išla u Musicland. Ja sam malo, kako se zove, ja sam s 8 godina krenuo da sviram gitaru. Prvo mi predavao ovaj Luka Radulović. Aha. On nešto bio u prošloj epizodi. Da, da. On mi je bio prvi profesor gitare, međutim, on nije nešto mogao da stiže. Posle godinu dana sam pauzirao i onda u 11 godina tad se otprilike otvorio negde Musicland, gdje tad sam tamo bio. Lagana priča. Mislim da s njim nisam došao do te teme gde držao časove. Zapravo. Pa ne znam da li nešto mnogo. Znam da je tad s decokvaliteljima radio i ono... To sam baš s njim pričao i rekao da... Sad ne znam da li imao nešto puno đaka. Mislim, ne sećam se iskreno. Znam da mi nešto pričao da je tu u nekom tom periodu jedva stizao stvari. Ako se dobro... sećam, i ispred kamere i iza kamere smo nešto pričali o tome, a ovo su inače decokvaritelji, to sam pokazivao i u prošle epizodi s njim. Ovo je disk zapravo. Mislim da više ne radi, da li su decokvaritelji. Nice, nice. Tako da, no, dobro sam. tako da, da, to sad... Da. Da, Musicland ne znam da li sad radi. Ili ne znam, su se premeštali. Aha, pa. Više puta. Lokaciju su menjali. I ne znam sad da li rade uopšte. Rade, rade dalje. Rade dalje? Pa da, imaš časove. I dalje Musicland. Dobro, samo nisu izgleda toliko popularni. Ili sam ja samo previše ostarao pa da su sad... Ono, svi ti ljudi pa, koji su tada išli u Musicland su već, ono, razumeš, naučili sve što im je bilo potrebno u Musiclandu i onda su kao krenuli dalje. Znam da je deda iz Opposite Way-a isto bio u, ovaj bre, u Musicland. Da. Jeste, pa ja sam i njega tako upoznao. I to, to se sjećam, ja sam se s njim družio pre Musiclanda, pre nego što je počeo da... ovo da pohađa časove u Musicland i on je tad na keju samo svirao gitaru. Samo u jednom trenutku posle nekog vremena ono prestali smo da se družimo nešto i samo je da red vidimo on svira bubnju, rekao šta? Čekaj, je li to onda isti čovek kao? Dobro. Tako da ono, ali drago mi je da zapravo još rade. I znam da je i ovaj bre Olive radi by heart i ne znam da li ima još neko. Puno je znam. Ti kao organizovani časova u vidu škole. To je ono što pokušavamo sa Lojusom, samo što je kod nas to besplatno. Da, nije, u, nije
u formi škole, nego više kao radionice, jel sam upravo? Pa da, mislim, mi svake subote imamo radionice, s tim što je nama osnova zapravo hor. I onda sa horom radimo uvek jedno, dve, tri pesme, zavisi koliko stignemo, tipa od 5 do pola 7, 7. I onda kad završimo taj deo za hor, onda se podelimo, pošto je taj prostor koji imamo dosta veliki, onda imamo sve odvojene prostorije, i onda se podelimo ko je za gitaru, ode sa mentorom gitare, ko je za bas, ode za bas. To je dobra stvar. Tako da, to je ono što isto mi pokušavamo da, radimo. To je zapravo mnogo cool stvar. Da? Pogotovo što, eto, što kažeš, imate više prostorije, imate mogućnosti, ona nema guranje svi u jednu sobicu. Jeste. I onda... Možeš nekada nam dođeš u posetu da vidiš. Hej, mogo bi. Kako to izgleda. Vidiš. Baš je. Vidiš, mogo bi. Ne bih samo da, da me neko tera da pokazujem svoje muzičke sposobnosti. E, možeš samo da dođeš da posmatraš, mislim. Ali... Ali ako ti se dopadne i ponese te, uvijek možeš da probaš, da budeš u horu s nama. Mislim, pazi, mi imamo u horu ljude koji, na primjer, ne pevaju baš najbolje, ali super sviraju neki instrument. Tako da, znaš, mislim, nismo od onih horova koji nastoje da budu baš 100% tačni, jer nama je prevashodno poenta da oni dođu tu i da imaju neki prostor za sebe i da to slobodno vreme ulože u nešto produktivno, što će njima da znači, znaš. I sad ne pravimo mi nikakve audicije ili nemamo neka očekivanja prevelika od njih. Bitno je da oni dođu tu i da imaju kao safe space, da mogu da se druže, da uče šta ih interesuje i da jednostavno imaju svoj prostor. To je zapravo dobra stvar. Mislim, nemam ništa ni protiv, odmah da me nene, ko bude gledao, kaže, a pogledaj ga, no, ne voli školu, napatio se u svoju, pa sad mrzi svaku školu koju ima s muzikom. Ne, samo da. Zato i kažem. Nije to što mislite. Uglavnom, što se teba kažem, da, dobro je što ima i takav vid organizacije, da nije ono striktno kao škola. Jer ne znam, bar ja cenim da će tako deca da budu, i bilo ko, ne samo baš deca, ali tineđeri, da će lakše da se oslobode i... taj talenat da, ono, da nekako ispolje mnogo više nego kad su u školi, kao škola, ono, razumeš, kao ide nekim striktnim linijama. Da. A, dođe se, va se, malo vamo, malo namo. I čuo sam baš taj nastup i zapravo mnogo... različitih nekih pesima što je ono kao ono neko izvodi uopšte, znaš, kao pa što ono da ne, znaš. To je ono što je pokušavamo sa njima, mi, znači, dajemo im da biraju pesme. I onda bukvalno to funkcioniše na bazi glasanja, znači svako predloži pesmu i onda se od tih, ne znam, lupam 20 pesama, 10 izvede, na primer. Ali oni svi mogu da, imamo te neki grupni chat i onda se poređuju kao one pesmice i onda mogu da glasuju ko što želi. I prvi 10 pesama koji imaju najviše glasova, mi njih radimo. Tako da imaju slobodu da predlažu i da biraju pesme koje hoće da se rade. I mislim, ono što je interesantno, što se oni uvijek smenjuju, znači kako neko svira gitaru sad, u sljedećoj pesmi ne svira, oni idu u horu, pa neko drugi skora dođe svira gitaru. Znači, sve vreme kruženi su, svi uvek u horu, neko se menjaju na raznim instrumentima, na primjer, ne samo i na gitari, nego neko svira gitaru, neko svira bubanj, posle toga ta ista osoba, tako da imamo... To sam baš video... Ljudi koji više instrumenta rade. Kad si pomenula malo pre Nemanju, to mi je prošlo kroz glavu, kao u horu, da, pa svira bas, pa svira bubnjeve. Da. I onda kao, okej, znao se svira bubnjeve. I sa mnom je jedno vreme svirao, ali kad sam vidio da svira bas, nešto je, nešto je, kad smo svirali zajedno par navrata, kao se hvatao za gitaru i za bas, i ono, znaš, dobro je svirao, ali kao, posle toga kad sam ga vidio, kao, brate, ovo je, znaš, ono, kao, zjebavao se nešto, ne znam, šta je pokazivo kad smo pričali, a onda čujem da celu pesmu na kod svira, kao, ovo je bolje nego što sam mislio da će da god svira, znaš. Jer kao, navikao sam da on svira bubnje, ne? Ja.
nisam ga vidio nigde drugde svirao bas. I onda dovati se za bas kao, dobro, važi, važi. Imamo stvarno, mislim, Nemčan nije dete, ali imamo klince koji su multitalentovani. Neko se, jedan svira bubanj, pa onda svira gitaru, tako da... To je mnogo dobro. Malo pre sam rekao da ja pokušavam to da budem. Pazi, vidjet ću koliko će da mi ide, ali pokušat ću. Što da ne? Pokušao sam bubnjove da sviram, ali to mogu samo držimo onaj osnovni ritam. Sve ostalo, čim pokušam nešto ono, malčice od onog osnovnog ritma da dam, sve padalo. I onda nešto se kao pokušao da sviram ono, ono. I... Na kraju sam rekao, ne mogu, nemam bubnje ovdje, moram se cijem do marča, ne mogu uvek ovo, sve pare koje treba da se podele u bendu da dam samo ja jedno, samo da bi otišao da radio sam to par puta. Ali ono, lakše mi je lakše mi da sviram s ljudima, koji god instrumenta sviram i klavijaturu i bubnje, jer onako mogu, znaš, ne mora ovako, mora pušta, mora, znaš, ne znam, motam ovako. Stane. Čak neki ljudi dođu i objasne mi nešto. Da. I mnogo lakše. Da. A ko zna samo sam, čak to iz ko zna kog razloga ne čujem lepo. Dao mi one slušalice kao što apsorbuju zvuk i dalje se ne čujem. Ono, pola muzike čujem, sebe najviše čujem, nešto, sve mi nekako mutno. Možda sam samo operisan i od korišćenja tih pomagala, ali... Ću odim još neki put kod manače, pa ono, ću kažem, daj, nauči me kad ono, nema nikog, kad nema nikakvu probu, kažem, daj, brate, objasni ti čoveku da, ono, da. Tako da možda. Inače, pozdrav za Marču, Heretic Studio. Pozdrav za Marču. Ima još studija u kojima se proba, ali ja se ne vidim kod njega. Cimite ga. Velika soba. Ja sam se vezao za malu sobu. A to što je malu sobu prvo napravio. Dobro, jeste, da. Jeste svi probali u toj maloj, ali velika je otkrovenje. Znam, sjećam se kad je radio tu sobu. Ja sam baš tad svirao s nekim tad. I ono, razumeš, mi sviramo u maloj sobi i ono, stavio na vrata sa staklo što se vide. Mm. I ono, mi sviramo, ja samo malo. Prođi neki majster. Malo prođi neki majster, razumiješ, nešto se nosi, rako. Ovi ga baš ono rade. I zapravo, jako brzo su radili tu veliku sobu koja... Ja sam se vezao za... A dobro. Mislim, nisam... Dok nisam sad ovaj posao koji sad radim, počeo da radim, nisam da mi para imao baš za veliku sobu, ali... Velika soba. Velika soba. Ne znam da li ću moći da prebolim i da se odvežem emotivno od male sobe, ali pokušat ću. Pokušat ću. Jeste ono raspadnuto, mislim ono raspadnuto. Nije raspadnuto, samo je, kako zove, starija je oprema. Od ono, ovamo je baš ubacio novu opremu, sve ono iznova kupio. A ovo je ostavio ono što je imao, znaš, mislim, a i glupo bi bilo iskreno da ga baca. Pa zašto bi mislim? Još imao prostoriju. Naravno. Još bi bilo dobro da napravi treću sobu. Ali mislim da nema prostora više, ono, gde da napravi. Jedino da dogradi, ali ko će to da? Ja bi se možda i cimo, ako bi... Imao mogućnost, možda bi rekao, nemam toliko soba, treba mi još jedna. Jedna srednja soba da padne. Da. Mala srednja i velika. Da, mala srednja i velika, da bude onako kao poređenje, znaš. Da. Poređenje kao, mala, srednja, velika. Ja nisam svirao u velikoj sobi.
upao sam par puta nekog da slušam u velikoj sobi, ali baš da sviram u velikoj sobi, mislim da nikad nisam ušao. Samo je podevate. Sljedeći neki put kad budem sljedeći put neki kad budem organizovao probu, ono kažem daj onu veliku sobu da izvela, svi ljudi kažu da je dobro velika soba, daj. Čak u akciju fazu piše na onom zidu da ima sve i začega. Piše, fuck mala soba. Ja fuck mislim, mala soba? Ja mislim. Piše to zbog toga? To sam ja napisao. Stvarno, kad smo imali tonsku probu, ja sam šledio pozitivno. Taj sad, pazi, taj zid je sad postao mnogo legendaran. Zabrati se sve, proširio se, kad smo mi bili. A mi smo bili sad decembra. Da, da. Ono, tad je, ja mislim da je, da, odgovorio si, odgovorio si ko hejte malu sobu najviše. Šta, imam to više ko pa zove, ne hejte mi stvarno. Mislim, mi imamo ponekad malu sobu, mi je loš uopšte prosto. Nadam se da neće ljudi shvate ozbiljno, jer ne bi trebalo. Neće malo da izgleda, vrdo, više. Ne, veba. Ja kažem, ja sam samo navikao malu sobu, nisam imao mogućnosti ranije za veliku sobu, kad je otvorio, a sad me podevate. Inače, kad smo kod velike kod male sobe, iako nema toliko veze s tim, teo sam da pitam kako ste došli do toga da pokrenete Hazel i da krenete onako. Ovo to ćeš ti. Jače da. Ja se ne sjećam. Šta? Ja se ne sjećam. Stvarno? To bio sam moj mali. Ovo znam malo prilike. Ništa, mi ali ono bolje smo se upoznali u Musiclandu. Okay. I krenuli smo da sviramo on i ja, deda i Maša. Gore pomenuti, da. Tebe, da. Maša basistkinja. Ja, to se sjećam. I to je bilo super. I super smo svirali, imali smo prvu svirku u Sunsetu i šta ja sve ne znam. I onda nekako prirodnim putem smo se razišli i Maša i deda su ostali u nekom drugom bendu. Laza i ja smo krenuli da sviramo zajedno sa Jotkom i Renato, koji tad nije imao bas gitaru, niti je bio basista, inače je svirao bas na električnoj gitari, ja se sjećaš? Da, da, da. Znači imali smo probe, on je imao bas gitaru i koristili smo njegovu zniku staru električnu gitaru na kojoj on svirao bas. Ja improvizovali smo. Ja prvi put ovo čujem. Tako da. Sviđa mi se. Tako je nastao Hazel Purple. I onda smo posle nekog vremena, Renato je pozajmio bio bas od jednog druga iz Musiclanda isto. Ove, za neke svirke. I imali smo prvu svirku vrlo ubrzo, znači mi smo se negdje možda januara skupili, nas četvoro, a već smo marta imali humanitarnu svirku u Black, gdje smo svirali i mi, i Opozit, i... Još neki bendovi. Još neki bendovi, ne znam ko je svirao tačno. Baš je bilo davno, mnogo davno, tipa 2005. Ja, da, bio osnovna škola. Deda tad nije bio u Opozitu. To sam se teo da pitam. Ja mislim nije. Da Lazar nije. Lazar Krpot je svirao, koliko se ja sećam. Lej, taj čovjek. Valjda. Taj čovjek. Nisam sigurna, ali mislim da je tako bilo. Ovaj, u suštini, to nam je bila prva svirka i Renato tada pozajmio bas gitaru. I onda nakon nekog vremena je kupio, čini mi se, bas od nekog, ne znam. I onda smo kao nastavili da sviramo, da vežbamo i mislim kroz band je prošlo puno ljudi, ali nekako smo, na kraju smo Laza i ja ostali jedini da, koji su krenuli core. Onako od početka OG. Da, isto OG kao sad ono, kogod hoće da se pridruži a vašem menu, prvo na intervju kod jednog pa kod drugog. Testiramo ih. Puno ljudi je prošlo kroz naš band. Ali nekako mislim da nam je to i pomoglo da se znači, onako, da izrastemo i da izgradimo i bend i našu muziku i nas lično.
Tako da, eto, trenutno možda i pomenemo i ostatak ljudi. Znači imamo, da, bubnjar nam je Aleksa Videnović, koji inače isto svira u bendu Gora. Tako da, shout out za Goru. Je Dared, mislim, kad su svirali, nažalost nisam mogao da dođem, ali pre toga sam ih slušao jedno 3-4 puta sigurno. Sviraće uskoro. I nikad nisam ono došao kao stavili da sviraju nešto, znaš, ono. Uvijek ono, jeste malčice drugačije možda od nečega što sam ja naviko, ali što je najveća fora, to mi se i sviđa, jer znaš kao, se razbije malo monotonija. Tako je. A i svi oni ljudi, koliko sam ih čuo, znaju. Da, tako da, to je sam, još ono. Ovaj, onda Mihajlo svira isto električnu gitaru. On je onako naš child prodigy, da. Koji može da svira sve instrumente, apsolutno u bendu. Da. I ona situacija u letos kad je bio Nišvil, Renato se razbolio, imao je koronu. I sad, bukvalno dva dana pred Nišvil, nismo mogli da odkažemo svirku. Mislim, mogli smo, ali zašto bi to radili? Pa, i onda je Mihajlo uzeo bas i svirao je, umjesto gitaru, svirao je bas, sve pesme. Tada mi je pomogao i Laza iz Vudu isto, za drugu gitaru. Mislim, kako su se svi čuvali, pa mene, ali bilo je baš cool. Slašali smo se, ali dobro. Baš bilo super. Kakav big brain lik, imamo Sofiju. Pa li mi nešto, ću svira ja, nema veze. Tu je Sofija. Ovo, Sofija je back vocal i Sofija je ovo prvi ozbiljan band. Iako mi je drago što je tu s nama i što, mislim, ima mogućnost da uči i ja učim od nje i mnogo mi je lakše kad pevamo zajedno i zbog harmonija i zbog svega. Konačno pesme neki imaju smisla, mislim, kako su snimljene da zazvuče i tako kako uživo trebaju. I imamo najnovijeg Kolačića, Marija. Ona je basistkinja i ona je s nama već 3 mjeseca, tako nešto. Tako. Da, se baš bilo mi onako, kad sam vidio, mislim da je neko od vas da ste objavili. Da. Jako. Inače da, moja sestra tetke. Runs, da, runs in the family. Da. Tako da, Maki je s nama i mislim da mi se ova postava najviše sviđa. Kad imamo band. Koji je baš dobro. Skladno. Ne zato što da, smo 3 cure. Da, prijatelj da smo skladni gener. Da, treba smo 3-3. 3 cure, 3 momka, što je jako super. To se djela kaže. Ima onako, razumeš, podjednako svega u bandu. Tako je. Znaš, tako je. Da. Mislim da to može da bude dobro i za ono, stvaranje muzike, pošto ako se dobro osjećam, ako smijem da likujem informaciju, snimate album, full. Pa mi hoćemo. Ali mi pokušavamo. Pokušavamo da nađemo financije što naše. Ove lične što kroz, ne znam, prodaju majici. Kupite majicu. Majica. Budite ko ja i podržite ljude, ajde. Tako je, hvala. pokušavamo da prodajemo majice, imamo neke CD-eve i svašta nešto. Mislim, realno snimanje albuma je skupo. Vrlo i sve je skuplje, čini mi se, svakog mjeseca. Tako da, trenutno hoćemo da snimimo jednu pesmu za početak koja bi bila kao najava za album. I idemo k tome da konačno završimo financije bar za prvu pesmu. Tako da, bit će, nadamo se skoro. Najavljam je jako dugo, međutim. Da, baš zato sam sprečeni smo. Baš zbog toga kao... Ja sam ti pogledao kao da li smijem da kažem. Smeš, pa i mi smo već pričamo. Da, ja pričam već zadnjih 6 mjeseci kako mi trebamo da... Ja, da. Imamo pesmi, imamo sve, samo ono. Samo realno. Ej, pazi. Financije. Pazi, ako ništa drugo, sve je, kaže, urađeno. Da. Moro, muzika, ako ništa drugo, napravljene, ne mora se oko toga cimati. Kao, odradili ste bar taj deo posla. Ako isključimo financije, mislim da je to... najteži i najzadovoljavajući deo posla kad radite nove pesme. Jeste. Jer ono mora kao... novim pesmama, to baš volim. Jeste, i menja nam se, mislim, kako rastemo. I sa novim ljudima u bendu menja nam se i zvuk, što je super. Tako da trenutno nam je zvuk skroz onako nov.
Osvežen. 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 Ovo nije ono klasično da. Kao što je do sada, kako su pesme bile. Ovo je, i još da, se razvija. I još se razvija. Tako da će to biti vrlo kvalitetno, ako smijem da kažem. I vrlo da dobro. Smije, tako pa. Da radujemo se da, eto što, ako možemo što prepodelimo sa svima. Drago mi je zato što, a i što se poznajemo i što, nažalost nisam svaku, ali skoro svaku svirku prisustvovao, ali zato što mi ponestaje stvari da slušam. Počinje da slušamo ono nešto totalno... Još 500 puta kreni slušaj i posle će ti... Pazi. Ne znam što mi je u toj pesmi. Što da. Nije lo... Znaš, sam juče baš. Ne, prekjuče. Pred kraj smene sam pustio pesmu Kreni. Nešto sam pričao s koleginicom na poslu i ovo kako se zove. To za, kao, znaš, treba snimam podcast ovo ono. I onda sam se sjetio kao, evo kao, ovi ljudi kao će mi doći uzaš na podcast. Doduše, ona je tad radila nešto drugo pa nije mnogo vratila na pažnju, ali slušao isto to i ono, kad smo u jutarnju ili u noćnu, puštam mene da DJ-ujem, pa puštam se i svašta. Zato što ne se to da radim, kad su svi ostali tu, oni puštaju muziku i da se ne meša muzika iz opisa pored. Puštaju muziku i onda da se ne mešaju, a imamo i mi kod nas ovaj zvučnik i onda tako kad je noćna ili jutarnja, koleginica me pušta da ja puštam muziku. Što mislim da je malo loša ideja u zavisnosti od situacije, ali par bendova koje sam mi pustio rekla da mi se sviđa. Pustio se, ne znam, onaj Vagaki band. Ne znam da li znate, to je... Ne. To je meni pustio jedan lik iz srednje škole, totalno random. Nešto, ne znam, pričali smo, ja mislim, u animeima i ne znam, tako neke forice bile. Ja mi pustio taj band, ako, šta? Kao japanski rock sa... narodnim japanskim melodijama i narodnim japanskim instrumentima i 7-8 u bandu, brate. I što je najveća fora, svako se lepo čuje, što mene mnogo oduševljava. I on se mi pustio kao, on mi se sviđa, što i ona gleda anime. I onda kao, automatski, je plus. A japanski pop koji sam od relativno skoro, slučajno otkrio, jednu grupu, toj se već nije svima. Ali pokušavam da širim ljudima muzičke vidike, onda da ih učim šta treba slušati. Pa evo to faktički sad da. Radim. I zapravo, za ove koliko, evo sad je peta epizoda, svako, niko u stvari od do sadašnjih gostiju, uključujući vas, ne svira istu, ono, baš skroz isti muzički žanar. Evo tu smo negdje. Ne, da, tu ste negdje, ali opet kao, ima neke razlike koje, znaš, su, ono, opet je raznoliko. Da, opet je raznoliko. Što, zapravo, nisam malo razmišljao o tome, iako kao, znaš, ono, podsvesno razmišljam ono što različite ljude da zovem i sve to, a sad kad se razmislim zapravo svi ono u osnovi imaju jedno, ali se razlikuju za tako neke ovo stvarčice generalno, znači vezano za to što sviraju kao zapravo interesantno. Da nismo počeli ovo da pričamo, možda bi to mi palo na pamet. Ali, da.
Nešto sam teo isto da pomenem za sviranje. Ali ne mogu sjetim da nešto. Inače, osjećam se sa skupim snimanjima. To se sjećam da je meni onomad bio yes. problem. Ali sam izašao ovo iznad toga i pare od rođendana sam uložio u snimanje. Neću sada kažem šta se desilo, nakon toga nije baš ovo da mi pitamo. pozitivno, to vam posljedno bi spriječio. Ali, da. Life happens. Da, life happens. Tako da, šta sam teo? Teo sam da pitam za Stehouse, pošto sam pomenuo Frika. I on je tamo, kako ide cijela organizacija sa tim, imali ste one radionice, da. Što mi podsjeća na donekle, ne kažem da je isto, ali podsjeća me one radionice u feedbacku sa voice-om, pošto je rekla da je to isto u tom nekom radionica stilu. Da, da. Pa to što radimo sa Štekom te radionice, one nisu konstantno, kao što je voice. Nego mi to radimo otprilike na jesen i onda ne traje otprilike 3-4 mjeseca, sve zavisi. Imamo 25 polaznika za gitaru, bas, bubanj, vokal i ove godine su imali klavir. Znači, otprilike na svakom instrumentu po 5 ljudi. I oni se spremaju za koncert, mislim, koji imaju na kraju u feedbacku. Ali pre toga rade i teoriju i rade vežbe, tehnike pevanja, na primjer, vezano za solo pevanje, ili rade teoriju za instrumente, tehnike sviranja gitare, ili bas gitare, ili bubnja. Tako da, nije nešto što traje konstantno, ali je super, mislim, Štek. Ja nisam u Šteku od kad postoji, nego od, čini mi se, 2021. Nešto. Ali znam da su i pre toga radili, mi smo i sami bili polaznici tih radionica, mm-hmm. negde 2017. 18. Davno je bilo. Ja mislim da sam tako nešto, mislim da je bila ili prva ili druga radionica, da sam ja onako slučajno zapravo vidio, ne mogu se, neko ja mislim da izbacio kao ima radionica, ovo koncert, polaznik radionica, rekao, aj što da ne, znaš, čujem ono neke nove stvari, vidit ću neke nove ljude, ono. Da, mi smo 2017. bili kao band prijavljeni, tada je to bilo, čini mi se mm-hmm. tako. I onda smo imali mogućnost da sviramo posle u feedbacku. Da. A ja sam 2019. sama išla na šeran ciklu, sam se prijavila, bila za solo pevanje. Tako da mi se skoro super iskustvo, upoznaš puno ljudi, ostvarite kontakt. Tako da, baš super. I ove godine sam imala priliku prvi put da budem u organizaciji. I da budem baš na tom projektu kao jedan od koordinatora. Tako da, super je. Široko. A šta Štek inače radi, Štek inače sprema svašta za ovu godinu. Tako da, stay tuned pa vidit ćete. Spremamo nešto jako veliko, nadamo se da će nam to uspjeti, tako da bit će svi vrlo iznenađeni. Samo se nadam da je to. Neću da malo rješam, da pričam šta je. To teo sam sada te pitam baš da... ali kažem, ako prođe to što želimo, bit će super za Niš, za muzičku scenu generalno. Tako da, držite nam palčeve. Support your local scene, bre! Ne, stvarno, sad bez emocije. Mnogo mi je drago što opet posle i korone i ostalih gluposti, što mislim sad, možda je to malo mi deluje da jeste, posredstvom nastanka AKC faza Niš, da ono, su ljudi počeli opet da dobijaju volju ono za sviranje. Malo pa čujem naš neki novi bend, ono, formirao se. Neki su čak, znaš, ono, isti ljudi, neki ljudi ono, koji su svirao nekim drugim bendovima nešto. Ono, meni postave kreću, opet se sastavljaju. Dobro, znači, ono, prošao je sad taj kao loš period,
sad idemo opet, to je me mnogo raduje. Tako da, baš ono, jedva čekam i Hazel, i Stackhouse, i moj muzički projekat, ako se smiluje da proradi neki put. I ono, već smo svirali zajedno. Ja. Ali se nadam ako ovaj moj projekat proradi, jer je, nije baš deco kvaritelji, oni se zabavaju, ali otprilike taj žanr, neki rap metal, neke gluposti. Mislim da se već pominjao negde, u nekim prethodnoj epizodi, a i ovako s vremena na vreme pričam ljudima. Ali da, iako se ne poklapaju toliko žanrovi, ako bude moglo... Nije bitno, mislim... Znamo ljude pa se organizujemo. Ne znam zašto, mislim, svi o tom stereotipu da ako sviraš neki morate da budete istog žanra. Meni je baš cool da ne budete istog žanra. To sam se htjela da kažem baš. Manje više situacije. Ali negde mi se dešavalo da čujem ljude da ono kao... A znaš, kao previše kao različito da ono... Kao tražimo nekog sličnog... Kao... Ne, što ali, baš mislim da je bolje da se generalno mešaju žanrovi. Onda malte ne, kada svi se skupite zajedno da svirate, dođe do toga da nešto novo može napraviti kad pomeriš. Nečiji uticaj s nečim drugim. A da. Pogotovo kad je 5-6 ljudi tu koji svi su... Ono, čak i ako slične stvari, recimo, mi slušamo Hazel, ono... Malo se ima neke razlike ipak šta ko preferira. Da. Opet... Ja malo i pre tebe u razlikovanju, na primjer. E, ali pazi, pazi, pazi. Pazi, ti si tu vodići, tako da... Znaš... Moraš... I, ima to opet neku težinu. Ti si od početka tu pa ono, razumeš? Mislim, da. Možda sad glupo zvuči to što sam izgovorio, ali opet bolje razumeš ceo taj projekat jer si od početka tu. Znaš, da, tako da, pa dosta si na naš pristup, kažem, pravdanju muzike promenio u odnosu na ranije. Nekako ranije to više išlo šablonski. Sad smo se mnogo više opustili, međusobno dobro komuniciramo i sarađujemo i onda nekako, bukvalno kad krenemo da pravimo neku pesmu, to samo krenemo da teče i onda skroz na drugom nivou. To je možda ono najbolji način za pravljenje nove muzike. Da. Ja, na primjer, nisam baš dobar improvizator, meni to malo ono, lošije ide, ali kad se slučajno desi nešto da uspe mogu da improvizujem, onda, to mi se skoro desilo dok sam imao punu postavu, pa basista se opteretio poslom i onda rekao je ne mogu postignem. I sad tražim basistu. Ali pa smo imali on u jednom trenutku i to čak on je izvadio, ne znam, iz malog mozga neki riff, nešto što je ovako svirao kući, kao, ej, imamo ovaj riff, kao, hoćete to nešto pokušamo da pravimo kao iz džemova, ajde. I onda od toga krenulo, da, kao... Da, tako počinjemo neke takve jedne ideje i onda radimo na tom ili da, šta možda mislimo. Bukvalno najbolje tako kad, ono, pogotovo kad generalno svako dobije slobodu da, ono, da ja kažem, svoju neku deonicu napravi. Svoj lični pečat. Da. M svoj lični pečat, M sve se, ono, može to lepo se sklopi, a praviš dobru pesmu. Mislim, ono. Ako mene pitaš jedino kao muzičar imaš i šanse ili da skroz postaneš komercijalan ili da izmisliš nešto novo. Da. Neku toplu vodu. Da. Ja uvijek... Da, ali onda najbolje to tako ide kad se... Da, pazi, ja uvijek gledam to da radim, ali ne ide mi uvijek. Tako to. O, tako. Možda se na silu tu samo dođe. Da, ne, mislim... Prirodno. I to je tačno. I to je tačno. Ali ne, imam mnogo ideja, ono, odjedared, u određenim trenucima. I ono mi se svi spomeša i zato mi, ono, ne ide uvijek. Znaš, iz tog razloga. Sve mi se onako... U jednom trenutku, ne znam, nešto slučajno ono čujem, dešavalo mi se to i
ovo kako se zove bre, da ili se vozim busom ili nešto i čujem, ne znam, a to je isto pa jako interesantno što mi pade na pamet kad čujem da ovaj bre vozač autobusa sluša Šemsu, meni totalno pade nešto drugo na pamet po uzoru na neki deo od Šemse. Mislim, Šems sam ludno, ali... To, znamo, sad će da mi dobiš inspiraciju. Mislim, iako sam najviše ovaj što sluša džum-džum, distorzije na gitare, opet Šemse je... Šemse. Guate. Šemse. Ja sam skoro imala situaciju, mislim sad, mislim to je nešto lično privatno moje, ali interesantna je priča. Išla sam na neko snimanje, ovo je u suštini bila magnetna rezonanca. Aha. I ona pravi mnogo veliku buku, ta mašina, to sve. Ali, ja znam onako, unutra sam i sad, mislim, moraš da budeš miran i ne smiješ se pomeraš ako se to snimanje dešava. I onako razmišljam kao, čuje se neki kao beat, riff, ne znam šta je, onako žmurim kao, što bi ovo bio dobar riff za neku pesmu. Tako da bukvalno dođe ti inspiracija. Svuda. I ono, iz magnetne rezonance ti napraviš pesmu, kao. Sam došla kući i izguglala sam na YouTube zvuk magnetne rezonance. Nismo imali probu još uvek. I ima kao neki cool deo, znaš, koji može biti mnogo dobar riff za pesmu. Ludi. Tako da znate. Skroz ludo. Ali možda mi, znaš, možda svako čuje nešto drugačije, ali eto, ja sam to tako doživjela neki kao neku pesmu. Genijalno. Tako da dođe inspiracija svuda, kad se najmanje nadaš. Random zvuk. Random zvuk, bukvalno. Ja neki put pokušam da hodam ono, u ritmu, ne ono, padne mi na pamet neki ritam i onda krenem da hodam u tom ritmu. Isto tako, da. Ne da, znam. Hvala Bogu. Ali to je mnogo dobro. Sad se sjetio, pomenuo sam sviranje, jel te, o tome najviše i pričamo, ali ja sam, na primjer, mnogo veliki tremaroš što se toga tiče, javnog nastupa, i ovog, i sviračkog. Kako je vama bilo, mislim, ono, da li možda uporedite prvih nekoliko nastupa i sad, da. S obzirom da je mnogo vremena prošlo, pretpostavljam da je mnogo ono, bolje. Da, pa tad smo imali treme, hvala Bogu. Ti nemaš više trema? Pa ne, skoro uopšte. Pa više mi meni bukvalno dođe to kao, a došao sam na posao da radim, pa pijem jedno dva piva, super mi bude i nema što. Zvrno? Sad ću ja kontradiktorno da budem. Ugledajte se svi na njega. Ne. Šta? Sad ću jednu mudrost da prospim. Znači, ja i sam dalje imam tremu. Ali onu, naš tremu kao... Mislim da je bitno da imaš tremu, jer sve dok imaš tremu, to znači da to što radiš ima možda neki smisao. A ovo, ako dođeš kao samo, a došao samo da sviram. Da se ne bi... Neće svi se posvađamo. Sad sam teo da kažem, da se ne bi posvađali, moram ja da se ubacim. Neće svi posvađamo. Nećemo da kažemo, hvala Bogu, da Hazel muzika nije bitna. Ovako, ali... A sad ćete se posvađati. Ne, kažem da jeste. Ne kapiraš me. Nije, zbog toga nemam tremu, nego samo imam veliki ego koji bi sprečavao da imam tremu. Sad sam baš htela da kažem da su jedne i druge stvari dobre. Zapravo. Dobre. To što nemaš tremu je znači da si siguran u sebe. Da čekam ljudi da me gledaju. I da znaš ono što sviraš, da će ko sviraš dobro. Da. Slažem se. A opet i trema nije loša, jer ko što kažeš, znači da ono, radiš nešto i ono da se trudiš da uvek ispadne što bolje i da, znaš, kao, ne znam. Možda imaš neki osjećaj, nešto, onako, da, znaš. To sam teo. Dobro, ne pazi, nije da nema imaš ništa. Imaš osjećaj kao da si da negde drugde, nije kao da na svirci, ništa, da kao prikazuješ nešto ljudima. To, čim krenemo da sviramo, mislim, to malo što sad ima ne stane, generalno. To je dobro. Bar meni tako. Vesel... Ima malo ponekad. Da se, ono, mala tremica reka, da bi hvati ponekad.
Već sam to rekao, ali ugledajte se na njega. Ja mislim da ste i vi tad svirali, da mi smo svirali prvi, zato što je bubnjar tadašnjeg benda u kom sam svirao ABS-a, imao drugu svirku posle. Ono, humanitarna svirka... Black Stage, kad nam upala racija. Ne. To je posebna priča isto. Jako interesantno. Dobro me podsjeti. Ne. Imamo vam ona humanitarna svirka u Banovini. Što mus... Ili niste vi tad svirali? Neko drugi? Ne znam. Znam da je svirao Opuzit Vej Kosta još dok je bio. Mislim da ste svirali vi, dok sedam i mi. I možda još neko. Ne drži me za reč, ali mislim da je tako nešto. Nisam sigurno. Ja se ne sećam, zato što je bilo... Nije ni toliko davno bilo. Alu, stari, gotovo. ovo, da, tad ima snimak. Ovo, s vremena na vreme ga pogledam. Snimak u jednoj pesmi gde ja nemam na klavijaturi mnogo delonica. Ono, u stvari, mnogo. Nemam... uopšte, ono, nisam mogao nikako da se uklopim u refren da ubacim neku svoju delonicu i onda na refren ne postojim. I onda se ja sa Peđom, pevačem, vrtim u krug na bini u Banovini od treme, znaš. I sve vreme, znači, ono, celu našu svirku, ja onako, znači... skroz levo do onog levog zvučnika u Banovini. Ja radim nešto, igram, kad nemam u nekim pesmama delonicama, ja ovo radim, skačem tu, nešto, ovo, ono. I to je, to, seća se koji juče da je bilo, meni su se, znaš kako, tresle ruke. Onako, i to, zato što mi je to bilo prvo sviranje u Banovinu sviram, be, znaš kao. Uspeo sam dotle da stignem, jer pre toga sam mislio kao, ono, neću nikad da stignem dotle kao sviram u Banovinu i sve to je kao, i onda penjem se i meni se ovako tresu ruke. Rekao, brate, toliko, baš mi uhvatila trema i od treme sam počeo da igram. Posle toga već bilo lakše, ali da. To vrtenje u krug i dan danas mi je smiješno. Trebalo je, ja mislim, da... ispadne, nego ja tad od treme nisam mogao da rezumem to, što je mnogo loše, ali i zbog toga možda malo i glupo ispalo, ali mislim da je on teo da nam pravimo foru, onda se uhvatimo pod ruku, pa kao, aha, tako da pravimo kao capa, nešto, a ja totalno van ono, sebi u tom trenutku, krenemo ono samo da se vrtimo oko njega, rekao. I evo sad, i danas, tada i nije mi, znaš, možda toliko, jer kao, znaš, to mi je nekako neka pomoć da. Oko treme. Ali sad kad pogledam, mnogo je glupo. Pa dobro, šta. Tako da, i danas, iako, nažalost, slabije uživo sviranje, trenutno bar, na probu, isto mi ono, razumeš. Iako sam ono, nije ono, i kad nije prva proba, dođem na probu i opet ono, malo mi imam tremu, čak i na probu. Pa dobro, mislim. Zato me interesovalo, morao sam to da vas pitam, pošto mnogo svirki ste odsvirali za sve ove godine koliko svirate. Tako da... Ja sam i dalje tremaruš. Ali opet, to je, može da bude dobro. To je super. Dok ne kreneš se vrtiš u krug ko ja, ali... imali smo situaciju, da se ti sećaš, ne znam, svirali smo na gitarijadi. Sećam se. Dobro bilo stresno. Znači, ta gitarijada je, čini mi se, bila pa jedna od poslednjih, gde je bila onako baš crowded. Mislim da je bilo oko 15.000 ljudi. Znači, mnogo. I mi smo trebali da sviramo tako što smo delali jednu pesmu. I sad sve super, sve cool. Oni su izašli na binu, postavili se. Voditelj najavljuje
I oni kreću, upad neki i ja ne izlazim. Ja ne smem. Ja sam samo onako, pogledala sam iza onih kao zavese šta god je bilo. I smo samo onako mnogo ljudi. Rako, ja to ne mogu. Znaš? A to su neka dva volontera koja su bila kao zadužena za nas, kao hostovi. I kao, ajde, ajde, kao znaš, možeš, ajde, ajde, znaš. I oni kreću u pesmu i sad... Znaš, ili izlazim, ili izlazim. Jedva, jedva. Tako, ili imaju vokala, ili sviraju instrumental samo. Umrla sam. Umrla sam. No, no. Ali... To je bilo mnogo fun. Bilo je mnogo fun, ali mnogo mi je bilo stresno. Mislim, stresno zato što... Toliko, toliko, toliki broj ljudi. Bukvalno... Samo ljudi. Ne znam, i ja bi ono... ne znam, razmišljala bi o bekstvu da se nađem u toj situaciji. Tad je Bela mi uživo bio prenosio o jitrijadu i mama moja kaže, ja gledam, oni zašli tebe nema. I kao, znaš, a šalje mi poruku, sada mi poslala poruku i pisa, gde si? I kaže, oni počinju tebe nema i dalje, kao, znaš, što se dešava. Užasno sam pevala, oni su bili super, ali mene treba pojela. Ali... Mislim da posle toga nisam imala nikad toliko užasno tremu kao tada. Ma, ja bi se oduzeo i pobegao bi. Ono... Možda, mislim, razmišljao bi o tome. To je bilo doživlje. Doživlje baš. Tako da. Ali trema je dobra stvar. Da. Posljedna trema je super i treba je imati i dok god imaš tremu, znači da to što radiš znači nešto. Da. Can't believe. Evo ja mol. Evo ja mol. Nećemo više o ovoj temi, inače... inače, ne znam kuda ćemo da odemo. Da, pazi, do god ne ovo dođe do fizičkog nasilja, sve može. Ne, nećemo. Ne. Znam da nećete, pa obsirate zajedno za toliko godine. Gde smete da se svađate? Što? Gde smete da se svađate, jesi bio gde? Spalo u isti šator. Sve smo to proživili. Sve smo prošli što je moglo da se prođe. Čak i Bajagu. Čak i... Jel misliš na... Ne bi profesirali smo do večerskog gitarijada kao... posle nas je bio Bajaga i oni su jedno 6 bisa odsvirali. Ja sam 3 sata. Šest, da, 16 godina sam imao tad gdje se spavalo. 3 sata. Malo. Ali da, njemu se spava, kumiranje. Yes. Sedi na valje na ogradu, ispred njega je volka kutija. Zvučnik. Koma. Koma. Dečko koma, baja ga peva tamo nešto. A mi čekamo da najav, da kažu rezultate koje je prošlo dalje. 3 sata smo slušali Bajaku. 3. Ali mogu da kažem da je čovjek jako cool. Jedan od pristojnih muzičara koji je došao tamo kada smo imali kao večeru. Upoznao se sa svakim bendom, pričao svaki sto, pozdravio se. Da. Vrlo smo bili iznenađeni. Ovo je... što je pevao 3 sata. Jel bio 2-3 puta Bajagin vozič smrti ili ne? Ne sećam se. U nevom pojmu. Stvarno se ne sećam. Moji su drugovi, to sećam. To se stvarno ne sećam, ali stvarno jedan od kulturnih muzičara koji su svirali te večeri. Drago mi je to čujem. Nažalost, mislim da ga uživo nisam slušao, dolazio i utvrđavao je. Svirao, ali iz kojih razloga ne mogu da se setim, nisam bio, a ovo, kako zove, znam provereno i to, ovo, možda me tuži čovjek, ali moram da kažem, Đorđe David. Ne, njega nismo prilike da... Dobar pevač, ali tako loš čovjek da ja ne znam, mislim, samo iz onih nekih stvari... Zbine što je pričao, što je onako ozbiljno i ne znam, nekako malo loše ovo vređao ljude. To je bilo, ja mislim, na Medijana festu kad je bio Đorđe David i Deco, posle toga Blackstage. Đorđe David je bio Blackstage. Đorđe David je bio Blackstage. Koliko se i ja sećam. Imam tamo gore punu korpu s kartama
Mislim da je bio taj jedan put u, u Black Stage. Znam sam ga dva puta slušao Uniš sigurno. I toliko je bio... Mislim, mi smo upoznali puno ljudi kad smo 2020. išli na dodjelu nagrada Mac. Mm. To sam vidio i, i... to sam zaboravio da pitam kako je bilo, ali izvolite. Pa bilo je, znaš kako, loše. Mislim, neću da, znaš, nije, nije naša scena. Apsolutno nije naša scena i meni još uvijek i da, da danas nije jasno kako smo mi uspjeli da, da, da budemo nominovani za bilo kakvu nagradu. Jer naša pesma kasno je bila nominovana za najbolju alternativnu pop rock numeru. Mm. Ne znam kako, niko nam nikad nije objasnio, ali... Samo s menom danas neko nam je javio kao, e, vi ste... Da, da. Tako da, šta je to. Te godine smo ove, na tu dodjelu otišli Renato, Marija, koja je tad svirala gitaru i ja. Mm. Ove, ti i Jocko su bili bolesni nešto, pa me nema, prehlađeni. Ove, nisu mogli da putuju i bukvalno od same organizacije do onih ljudi i ponašanja i sve. Jednostavno, nije mjesto za nas i... Sigurno nije mjesto za bendove koji se bave sličnom muzikom, apsolutno, jer vrednosti se uopšte da, ne podržavaju te. Da. Znači, i sva što smo se nagledali, apsolutno sve smo, znači bukvalno sve što vam se za zamislite na estradi da postoji i ljudi koji su na estradi, sve smo to vidjeli. Sve smo čuli uživo i ono što ste mogli da gledate na TV-u i na YouTube-u, apsolutno nije zvučilo uživo tako. Mnogo je bilo loše, mnogo. Znači, i otišli smo pred, bili smo tamo možda sat i po vremena, dva, i zvali smo Marijinog tatu koji nas je dovezao da idemo kući jer ono je bilo nepodnošljivo. Verujem, previše je, previše je ova današnja popularna scena se razlikuje od previše sa, sa alternativnom. Mm. Nije to toliko loše, ali... Ono, i sam sam, što meni doduše, što slušam bukvalno od cijelo dana do Nirvane nije jasno, kako može da postoji tolika netrpeljivost između, ono, mislim, okej, okay, jeste, nije isti žanr, ali nisu to jedina dva žanra, imaš milion drugih nekih još žanrova koje se također rade ovdje kod nas, mm-hmm. A opet, sa nije toliko, ja mislim, neprijateljski nastrojeno prema, nisu ono neprijateljski nastrojeni, ja mislim, ni, ni prema popularnoj, ni prema alternativnoj, prema popularnom i alternativnom delu te, ono, muzičke da. Sfere. Ima baš onako neki ljudi... Ma i ne samo to, nego što, znaš, hoćeš da ja pozdraš nekog, hoćeš daš... za kog smatraš da je dobar muzičar, ali jednostavno on jeste dobar muzičar, ali što kažeš, loša osoba. Da. I onda znaš, bukvalno za neke ljude za koje si mislio su stvarno onako super, ispadne da nije, a za one koji si mislio da su ono baš, znaš, nabeđeni i uobraženi, budu skroz cool i opušteni. Tako da, ne mogu da razumijem to da ti stari muzičari, ne samo po godinama, nego po iskustvu, nemaju sluha za nove generacije koje dolaze. Da, nemaju razumevanje. Ne daš im za... prostora. Ti nemaš medijskog prostora za bendove mlade. Mislim, mlade. Lupam u zadnjih 10 godina, možda su se 2-3 benda onako probila, ali gdje su ostali ljudi, znaš. Da, nisu ono samo ta 2-3 benda tu. Da. Tako da nema dovoljno radijskog, ni radijskog, ni medijskog, ni nikakvog prostora, ni koncertnog. Sve se vrte isti bendovi svuda, na svim festivalima, što je baš bez veze. Mislim, mnogo se slažem i kapiram da su oni popularni, ali daj be, ima još nešto ko svira tu. Da. Što će posle njih? I meni ono, ne razumem kako neko može tu da kažem da napravi, da ima taj neki vodeći, neki ono, liderski stav, jer kao niste tu da se ono, vodite, da se takmičite kao ti ono, ja imam bolja kola, ti nemaš ili tako neke gluposti, ono, tako neko poređenje. Svi se bavite muzikom, znači, okej, okay, nije svaka muzika ista, ali... Da.
ono, znaš, opet... Mislim, baš zato što nista ne ugrožavati jedni drugi, na primjer, tako da ne vidim, znaš... I to postoji, isto. Ne postoji nikakav suport, čak ni prema, sa novim bandovima. Da, čak i na alternativnoj sceni, moram pomenem, jedan, ja mislim, jedina emisija koja koliko toliko se gleda ono da maksimalno izvuči iz alternativne scene je Bunt. Bunt. I da, Bunt Rock Festival, gdje ste bili, to sam se setio. Kako zove, nekako mi deluje samo da oni tu kao vuku ono, tu neku priču pokušavaju bar. I ono, mnogo dobrih bendova sam zapravo ja tu čuo tako. Jeste. Znaš, jer kao, i samo onako kao, brate, zašto ovi ljudi ne postoje malo ono, više negde, razumeš da se nešto dešava. A to onda je, na primjer, Đorđe David vjerovatno, ima, mora sjetiti malo čovjeka, izvinjavam se, ali moram, znači to je jače od mene. Ovo, kao da ćeš ti njemu nešto da uzmeš time što ćeš da kažem, možda tako naslediš, treba na tom tako možda da gledaju. Kao ne otimaš ti njima, nego samo nastavljaš ono što su oni započeli. Nažalost, eto, ovo, mislim da tako shvataju ovi ljudi iz U grupe, na primjer. Oni što su, ono, sad već ono, baš stari. Nekako mi ne deluju kao ljudi koji će da se ono, bahate svojom slavom. I sve to, par puta sam ih slušao, ne, jedan ili dva puta, ovde samo. A ovako na intervjuima, baš sam jedan podcast gledao s njima, totalno onako. Nisam osetio trunku nikakve nadmenosti koju, na primjer, sećam kod Đorđa Davida. Neću ga više pominjem. Vjerojatno što sada. Da. Mislim, pazi, opet. Dobar je on pevač, to stoji. Ali, no. I što su mu pretrebale pare, vjerovatno, potišao da bude žiri u Grand, što mi totalno nije jasno. Ali dobro. Mislim da je već 2 ili 3 godine, ili tako nešto. Možda grešim, ali ima sigurno milu godinu dana. Mm-hmm. On žiri u Grand. Wow. Pa dobro. Kako? I zašto? Voli. I oblači se ko Mr. Bison iz Street Fightera u onu uniformu, pa se jaš ti zvodi. Si, kapiram do nekle, možda, a mislim da ga on pritebe. Ne znam. Malčice možda. Inače, sinoć, to sam i malo pre rekao, s obzirom da ne znam koliko pričam, ali ima sigurno sat i po do dva. Što se mene tiče, ja sam sve što sam teo da vam postavim, možda mi nešto padne na pamet ovo, kroz pitanja, pošto sam, nažalost, izvinjavam se, kasno rekao ljudima da vam postavim pitanja, možda je to razlog. I po peti put vam se izvinjavam, ali mislim da ima nekih pitanja, samo da se meni otkoči telefon. Možda me hladim. Možda. Mislim, nema ni godinu dana, koči se. Ali... One eternity later. Pričali smo malo pre, ali evo mora da postavim to pitanje. Da razbijemo sve moguće predrasude. Dobro. Kaže jedan gospodin, da li je istina da postoji rivalstvo između vas, predostanje da mislim na tebe, pošto ali nije stavio veliko V, okay. Ali mislim da je tebi persirao, vas... Sanje Vranić. Pošto je Sanja Vranić eto bila u prethodnoj... pre 2 epizode. 3. Okej.
Pre svega veliki pozdrav za osobu koja je postavila ovo pitanje. I ne postoji nikakvo rivalstvo između Sanje i mene i ne znam zašto bi postavilo. tako da Sanje i ja smo skroz ok, skroz smo cool. Mislim, odgovaramo na druge storije i diskutujemo o raznim stvarima online, tako da... Da, i čak ste i ono, u dve kategorije. Da, skroz koleginice tako, zapravo, tako, je, da, tako da ono. Tako da nemamo nikakvu rivalstvo. Žao mi je što nećemo da napravimo nikakvu dramu sada. Pa pazi, pazi. Bilo bi ko. Bilo je, pazi, bilo je drame jer sam novih svjetovađari Davida. Sad malo se... Ali nećemo da napravimo dramu na sceni. Ne, žao mi je. Ne još. Taman posla. Iako nije isti žanar, ljudi ne treba se hejtiti, u tome smo pričali pre ovog pitanja čak. Tako. Tako da, rivalstvo ne. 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 Samo drugarstvo. Support. Ljubav. Uvek. I pogotovo lokalnu scenu, to svaki put pričam. Tako je. Skoro svaki put. Pozdrav za Sanjicu. E, da. Bijela je tu, ali ono, ne znam da li je nastavila da gleda, da će da vidi, ali pozdravljamo. Kaže jedan čovjek, kaže, Lazo, recimo, dakle, takva količina riza u jednom telu. Ne znam šta je riz, doduše, ali... A ko je to pitao? Ja mogu da znam. Kaj ti kažem posle. Znaš. Pa vratno... Mada mislim da znaš. Ne. Što da gre? To mogu, mnogo ljudi da budu. Riz, to ti je, kako se zove, kako da ga objasnim, to je sleng da... Prate, nemam to reći na srpski uopšte. Kaže na engleski, ljudi znaju valjda i engleski. Ja sam mislio da je to riff. Good game. Aha. Aaaa, dobro. Sam ti tako nešto, pa rodio sam se tako. Aaaa. Čarodnički I to sam samo nasledio genetski. Znači, šta god riz bio, genetika. Šta, šta, genetika. Genetika utiče mnogo na stvari. E, i da sviraš u Hazel. E, da. Da, pa utiče. Bez toga ništa. Znači, ako nisi svirao u Hazel, nema ništa. Da, kad sviraš u Hazel, odjedno imaš 7 žena. Random. Samo ti se pojavio u kuću. Ja sam čuo za dvoglavog arapina u tesnu kožu, ali... ali on nije svirao u Hazel. I to da, jeste da, tačno. Ispoljava se lazit. Deo. Da, pa, pazi, glupo bi bila da sve bude baš samo muzika. Da. Ja sam u prethodnim, ono, do prošle godine, hteo u jednom trenutku da malčice napravim digresiju, da ne budu svi gosti koji se bave muzikom, ali svi ti gosti nisu mogli da dođu. I onda sam rekao, opet ću da nastavim s muzičarima. Najlakše mi je da pozovem ljude koji se bave muzikom. Da. Jer ono, razumeš? Ima nas. Da. Stalno sam negde na neku svirku, ili sviram s nekim, ili slušam, ili ovo, ili ono, i ono, najviše, ono, pa, da, eto, 5 epizode, najlakše, za sad, sad će to ispati, neću ništa kažem. Svaki slučaj, da. Ne znam li još neko pitanje, mislim da nema. Ajde be, se izvinjam. Nov telefon, a star. Zapravo. Nema. Da. Ali, dokazali smo da genetika... Utiče na riz. Utiče na riz. I sviranje u bendu Hazel. A čekaj, sad kad smo kod toga, aha,
Kako je pravilno da se izgovori ime vašeg benda? Hazel? Hazel? Hazle. Hazel? Hazle. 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 Zvali su nas svi imenima. Da, da. Čekaj. Hazle. Pa. Španski je pa zato. Aaaa, dobro, dobro. A trebali ste onda da nam pišete ono na svim jezicima? A prevodi, da, jeste, jeste. Na arapski ispod da stoji, kako kaže Hazel. Ne, arapski, znaš... Ne, dobro, japanski onda bi čitao sa može odavde, odavde zato što oni valjda pišu od ozgo na dole. Rekao sam od ozgo na dole. Od može, od ozgo na dole, još. Rekao mi nešto s Đorđe David, ali neću. E, ako mi ne banuju ovu epizodu zbog Đorđa Davida, ne znam šta će se neći. Valjda. Nadam se da on neće da vidi. Tako ti ga. Pametna ideja. To. Ne, ću dajem nešto, zavit ću u hashtag. nešto. Hate na Đorđe Davida. Nazovi samo epizoda 5, Đorđe David. No hate. Da, da, da. Đorđe David, naj... Da, da, i označi vreme kad kada je Đorđe David to da pričamo. To je kao jedini bitom deo. Da, ko je, Đorđe David, loš čovjek, kraj. Da, pa to ljude zanima. Nešto mi imamo da kažemo, ne? Yes! Zjebavamo se. Ili se ne zjebavate? Ne znam, ja ne bi slušao. Ja bi preslušao sebi nego Đorđe David. Ja, mislim, ja, dobro, ništa. Neću, previše hejtimo Đorđe Davida. Mora završimo epizodu, jer ako nastavimo epizodu, znači ako nastavimo da pričamo, ja ću da se stvarno vratim na Đorđe Davida. I to neće ti izlađi na dobro. Nećemo više da pominjemo Đorđe Davida. Ko pomeni Đorđe Davida sljedeći put? Crveno na sto. Ne. Mogu da se obogatim tako. Krećemo. Ne, od sljedećih epizoda, ko baci neki hejt, hiljadu dinara, neću sam sebi dam pare, ulažem u sebe, šta? Ne, to ide za drugi ljude. A, misliš kao? Aha. A, dobro. Okej, okay, krećemo, tri, znači nema više Đorđe David, okej? Okay? Ništa. Tri, dva, jedan, sad. Završi epizod, sad onda govori što bi da se ne bi ovo nastavila priča o osobi koju čije the ime više ne smije. The one who shall not be named. Da, the one who, lele, Harry Potter. Da, ispričali smo u suštini sve, čak i više. Mm. To se svaki put, svaku epizodu do sada desilo i verovatno će se dešava, ali zato mi se sve ovo i sviđa. Tako da, hvala vam puno što ste odvojili vreme da pričamo o vama, o Who Shall Not Be Named i tako te stvari. Ovo, nadam se da će što pre da se desi vaš album. I mi. I mi isto. Čiš napinjem ljude da kupe? Ili ja ću štekam pare da kupim 2-3 komada. Ajde, idi, kao što imam ovdje ova tri, ne vide se. Ovo, kao što imam ova tri, da budu sva tri Hazel. Može. Eto, to ti je dobro. Sviđa mi se. Ali, znaš šta onda? Kako razmišljaš? Znaš šta onda? Onda dovedeš devojku i kažeš vidi i onda se samo skine. Ali pazi. Toliko. Ali, znaš šta? Nemoj ovdje sečeš. Šta si htjela? Napravi Hazel Shrine ovdje, stavi majicu i CD-ove i moju akciju figuricu, coming out soon. I onda manifestuješ Lazin Riz. Da, i to je gotovo, da, sve su tvoje. I uspe mi i podcast, i imam 7 žene. Odjedno, sve ide u životu kako treba. Da, htio sam vam kažem da svaki, da od ta tri
albuma koje će da budu tu, ne. Da svaki ima istu, ovaj broj, kako zove, isti album art, istu sliku, mm-hmm. samo da bude, da budu promijenjene boje. Jedan pozitiv, jedan negativ i... Oh, će napravimo neki kolektor za edition nešto. Još nešto kao. Sviđa mi se ideja. Za prave fanove. Vrlo. Da. To je bilo šala zbog tri iste stvari, ali... Eto, dajem ja nekom ideju za nešto. Tako da ono, svakako... Hvala što ste došli, što ste pročaskali, što ste izgubili sve dragoceno vreme. Pričajući sa mnom, ako ništa drugo, bar je bilo zabavno, nadam se, bar mislim, meni je bilo. Bilo je super, jeste, hvala ti na pozivu. Tako i da... gostoprimstvu. To je najmanje što mogu da radim za ljude koji ovo uspeju da iskopaju vreme da, da dođu. Tako da... mislim, zbog toga sve ovo i ovo i... Da. Novi mikrofon i sve. Zabratite Siltinski studio, šerujte, supportujte. Samo lokal, mislim, ne mora samo lokalci, mogu joj i ostali, neću da se žalim uopšte. Van toga, Mare i Lazar, Hazel, kupite majicu, ugledajte se na mene. Da mogu da jedemo uspravo. Napravit ćemo direkt majica plus Laza. Ej, mislim je jeftin. Jednako. Biti lak. Majica plus Laza, nezaboravno iskustvo. Da. Ti se dogovorim. Jednako dobar riz i... Laza koji nosi Hazel majicu. Da. I... Li... dobar riz i 7 žene. Odjedno. Ja nosim Hazel majicu, mogu da kupit baš tu majicu. To, to. Pametno. Ali nosit ću i kao 5 dana pre toga, neću se kupit. Da. Njima će bude dobro. Biznis ideja. Sve smo se dogovorili. Mislim, znam ko to može kupi, ali neću... Ne, još bolje, ja na svirku nosim majicu i onda... da, to. Bacimo da se biju za nju. To nije loše. Da, da, da. Ja, pošto nisam mnogo... jak, ja ću mora, da... mora plate stakite da učestvuju. Ja ću da se pomerim, da se oni izbiju i onda ću samo da uzmem majicu. Kad se oni umore, kad se oni umore, razumeš, od tuče zvenice, već samo ovako. Kreni već sada treniraš. Jel imate neku uskoro svirku da znam koliko imam vremena? Nemam. Ne. Za sada još uvijek ništa planirano. Dobro. Počet ću da treniram na vreme. Počet ću da treniram na vreme. Uglavnom, da. Vraćamo, nastavljamo podcast u odjavi podcast. Najveća stvar. Uglavnom, da, zapratite sve nas, sve će bude dole ovo u opisu jedne, druge, treće. Sirotinja Studios, možete i mene lično, kačem neke druge stvari ne samo vezane za podcast. Mariju i Lazara, jel da vas zaprati ljudi ili ne? Da. Pa mogli bi. Da. Nije Pogotovo Laza. Nije vaša ideja. Laza, ovo će da vam ulepša dan. Hvala Bogu. Svojim... na više načina. Svojim rizom. Rizom. I da bi povećali riz i sve što ide uz to... Hazel merch bilo koji. Hazel merch bilo koji. Ja mislim kao odjevnu stvar, neću da opet imenujem... ali mislim da se to desilo nakon što sam kupio Hazel majicu, da me muvala jedna devojka. Tako je. Tako vidiš, da. Ima jedan dokaz. Potvrđeno. Još jedan dokaz. Potvrđeno. Jedan od milion. 9 od 10 lekara preporučuju. Čak i Joel 8, odnosno Joel. Pošto je on isto doktor. Da. Tako da. Čak i on, ja mislim da se ako vam on kaže... Planiram njega za na podcast. Planiram, planiram i njega za na podcast. Prvi put kad ga vidim, prvo ću to da ga pitam. Može. Uglavnom, hvala svima što ste gledali. Sve ovo prethodno sam izgovorio. Like, share, subscribe. Njih, mene, sebe, šta god. Pa se gledamo u sljedećoj epizodi sirotinskog ili ti sirotinskog podcasta. Zavisi, mislim, koji akcenat ima. Svakako hvala na gledanju, potrudit ću se da epizode
budu češće ove godine, više da ih ima u ovoj godini, pa, ko zna, u zavisnosti od toga čime se bavite, možda i vi budete gosti na podcastu. Kao i on. Budite pozdravljeni i do sledećeg viđenja.